Usvojen je predloženi rebalans budžeta za ovu godinu. Primedbe na ovu odluku i trošanje budžetskih sredstava imali su odbornici Grupe građana Pirotska Nova snaga. Nismo mogli da glasimo za rebalans budžeta jer smatramo da nema onog kontrolnog elementa u ovoj skupštini grada koje smo mi, a i većina vladajuća zastupnici, a to je da se pod lupu stavi svaki dinar koji je potrošen iz gradskog budžeta. Naše primedbe su na ovoj sednici Skupštine grada bile upućene upravo u tom pravcu i zaista smatramo da nije nikakva posebna filozofija i nauka potrošiti 2 milijarde dinara iz opštinskog budžeta koji vam se stvori zahvaljujući zakonskim regulativama, već je potrebno da na jedan pošten i primeren način koji je u skladu sa svrhom razvoja ove lokalne sredine, taj novac bude i potrošen. Sa druge strane, odbornici SNS-a kažu da je rebalans urađen u pravo vreme kako se ne bi kasnilo sa izvođenjem građevinskih radova. Podržali smo sve tačke, bit će ove godine puno i investicija, puno rekonstrukcija. Pomenuli smo i bolnicu i pomenuli smo i neke škole već u toku sednice. Pri kraju su rekonstrukcije dve škole, a ove godine će biti rekonstruisane još dve škole. Odbornici su usvojili i odluku iz oblasti brige o deci, prema kojoj će roditelji dece rođene na selu od početka ove godine imati pravo na podsticaje u iznosu od 40.000 dinara. Oko 3 miliona dinara biće izdvojeno za subvencionisanje kredita privrednicima. Za sanaciju nekategorisanih puteva namenjeno je 5 miliona dinara, a za puteve i ulice u gradu 90 miliona dinara. Po predlogu Dušana Mitića, odbornika Grupe građana Pirotska Nova snaga, raspravljano je i o izgradnji mini hidroelektrane u Pakleštici. Čvrsto verujem i stojim ovde odgovorno pred građanima Pirota i budućim generacijama Pirota da ne samo da neće biti turizma, ne samo da neće biti parka prirode, neće biti ni budućnosti ove teritorije i ljudi koji žive na ovom prostoru ukoliko dođe do masovne izgradnje hidroelektrana ovako kako je zamišljeno. Mitić je za govornicom rekao da bi lokalna samouprava trebalo da zabrani izgradnju mini hidroelektrana, na šta je Vladan Vasić, gradonačelnik Pirota, odgovorio da to ne može da bude učinjeno jer lokalna samouprava po tom pitanju postupa u skladu sa državnim zakonima i ovlašćenjima. Tokom diskusije o ovoj temi i pojedinim tačkama dnevnog reda povela se oštra polemika u lokalnom parlamentu. Ipak, predsednik Skupštine i gradonačelnik Pirota sednicu ocenjuju konstruktivnom. Bilo je i konstruktivnih diskusija. Bilo je i odgovora na tu diskusiju, na postavljena pitanja i možemo da kažemo u celini da smo zadovoljni. Mislim da je atmosfera konstruktivna. Povremeni neki možda dijalozi koji prevazilaze prosečan nivo mirnoće su po meni takođe normalni. Odbornici su usvojili program razvoja turizma na teritoriji grada za period od 2018. do 2022. godine. Usvojen je i pakt za zaustavljanje seksualnog nasilja nad decom. Odbornici su dali saglasnosti na izveštaj o radu za prošlu godinu javnih preduzeća, ustanova i organizacija.